Ljudi, dobro jutro sa Zlatibora i dobrodošli u naš novi video. Nalazimo se u kolibama Golden Chalice. Stavit ću vam ovdje profil da vidite. Ovo je jedno mjesto na Zlatiboru koje je potpuno drugačije od svega što smo mi navikli da vidimo ovdje. Nalazi se u okolini Zlatibora, ja ću vam dole staviti i lokaciju da vidite. Po mnogo čemu je ovo mjesto posebno i drugačije i vidjet ćete u ostalom u ovih par kadrova koje ću vam staviti kasnije. Svaka od ovih kućica, odnosno smještenih objekata, ima svoj bazen. Ovako ovaj mali i u jednoj zajedničkoj prostoriji koju ću vam posle pokazati postoji jedan veći bazen i ležarki gdje bi onako gosti mogli da se druže. Proći ću po našoj sobi da vidite kako izgleda. Pokušali smo da doručkujemo pored bazena, međutim nađe kada vidi bazen to je kraj, nema šanse da se jede, kakva kafa ni slučajno, odmah se ide u bazen, tako da smo ipak prebacili doručak tamo u restoran i tamo ćemo ovaj doručkovati. Posle vam snimam šta sve ovdje ima u kompleksu, gdje se nalazi, kakva je okolina. Probudili smo se ujutru 8:30, probudio nas je zvuk tišine, šta god je to bilo, uglavnom bila je jaka tišina. Idemo sada da jedemo, poslije ćemo se spustiti do centra Zlatibora, imamo tamo nešto da pogledamo. Naši kumovi su ovdje pa ćemo i otići sa njima da se vidimo, da oni ne znaju da smo mi na Zlatiboru, tako da ćemo otići da ih iznenadimo. Pošto smo stigli kasno, samo da vam pokažem ovaj krevet kako izgleda pre nego što skočim u njega. Ovaj deo je jako lijep. Znači ima dosta jastuka, različite debljine i različite tvrdoće i ima jako puno peškira. I ovaj deo je mnogo lijep, ali više ćemo vam pokazati sutra preko dana. Sada beba mora da spava. Inače, trebali smo stignemo par sati ranije, ali se desila neka opasna saobraćajna nezgoda negdje na nekih 30 km odavde, ogromna kolona. Ništa, snimam vam sutra sve, a ovo je sad sam ustvari ne sutra, vi to gledate za par sekundica. Sekundica. Za par sekundi. Za nekoliko sekundi. Za nekoliko sekundi. Daj da dobamo balončić. Ovdje sam ja sada, to je ta zajednička prostorija o kojoj sam govorio. Tu je restoran, tu se služi doručak, postoji televizor, kao glavna garnitura za sedenje. Ovo je veći bazen. On je dublji i veći od naših bazena koja imamo. Svaka kućica ima svoj, ovdje ima sasvim dovoljno ležaljki. Znači evo ovdje i ovdje, to su se ležaljke za goste. Put je jako blizu, sad ću vam pokazati kako izgleda prilaz. Evo ovako, i sve ove kućice su deo kompleksa ovog, znači i ove i ova ovdje. Ova ovdje je posebna, još uvijek nije gotova, ali je ideja da ona je dosta veća od ovih i može da ugosti više ljudi. Ovaj mali plitki bazen gdje možete pustiti klince da se kupaju, konačno nešto malo drugačije na Zlatiboru. Srećan sam što smo mi u stvari jedni od prvih gostiju i što smo imali, ajde da kažemo, neku vrstu ekskluzive i što smo mi mogli da vam otkrijemo evo baš ovo mjesto. Ja se nadam da vam se ovo mjesto dopalo bar upola koliko je nama. Imam informaciju da će oni uskoro izaći na booking, trenutno nisu na bookingu. Sve sobe su, odnosno sve ove kolibe su iste kao naša, s tim što postoje dve koje su drugačije. Jedna od njih je ovo koje se sada nalazim, razlika u tome što u ovo imate unutra džakuzi. Dobro jutro ljudi, imali smo buđenje ujutru u 7 sati, Nađa nas je budila, vikala je Dino, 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 ubeđen da traži Dina koji je ostao u autu, jedva sam se nekako spustio do dole do auta, da uzmemo Dina kojeg je juče kupila, međutim to nije Dino kojeg ona traži, tako da smo mi sad krenuli u Dino park. I ja mislim da bismo trebali da nekako ubacimo u naziv našeg YouTube kanala Dino Park, recimo nekako, jer mi obilazimo parkove sa dinosaurusima svuda po svetu. Ali dobro, Nađa neće svoj šešir, hoće majin šešir. Da ti nije malo mali taj šešir, neki? Verovali ili ne, postoje ljudi koji ne vole komplet lepinju. Ja ih uopšte ne razumem, ali žive u moje neposrednoj blizini. Parkirali smo se u blizini Avantura parka i ono što sam primetio je da je centar Zlatibora danas jedno veliko gradilište. Ja mislim da će ovo biti previše. Šta rade ovi ljudi? Izvinite gospođo, može sam...
Stigli smo u Dino Park. Ulaznica košta 750 dinara za odrasle i 500 dinara za decu starije od 3 godine. Za decu mlađe 3 godine ulaz je besplatan. Ono što vidim to je da ovde nema toliko hladovine koliko je bilo u Dino Parku u Turskoj, u Kemeru. Nađe već viče Dino Park. Kako mi se čudno tresu ove ruke. Kao što... Kako mašeš? Mašeš mu, čao! Jezero danas izgleda ovako. Dakle, potpuno je renovirano i sređeno. Ove fontane, svetla, koja ćete vidjeti kasnije uveče, voda je plava i meni se iskreno dopada. Mnogo je bolje od one žabokrečine koja je pre bila. Znam da li je ovo novo ili ovo već postojalo pre, ali mnogo mi se sviđa ovde. Ima ovako po jedna biljka i piše koja je i njen naziv na latinskom. Zečja stopa, krasuljak, rusonoča. Mnogo, mnogo dobra fora, lepo izgleda i drago mi je što je živo, što nije niko čupkao i to. Super, super. Došao sam da nešto popim da malo izblejim ovde ovaj kod bazena, evo sad bukvalno nema nikog. Iako su sve kući se ponegostio, ljudi odmaraju. Evo nas u centru Zlatibora, došli smo to ovde sa kumovima da nešto pojedemo. Ono što Maja ne zna jeste da je vodimo na koncert Jenana, ona Jenana obožava, ove kumine ideje, moram da kažem, nije moja. Ona misli da idemo samo na neko piće. Sutra bi u stvari trebalo se desiti taj susret zbog kojeg sam ja došao. Mesto za roštiljanje, ovdje imate drva i ovaj mali roštilj, super je što se nalazi odmah do bazena, stavite lepo ove ovako jastučići i tu sedite, kulirate noću, danju uz ovakav pogled, jedna super i nesvakidašnja stvar. Svakako za pohvalu, mi nismo zapalili vatru ni jednom, nismo roštiljali, ovaj poručivali smo hranu, ali eto, ako ste ljubitelji za roštiljanja, odmah uz kućicu ovako. Vreme je da krenemo. Ostavljam je maca i mislim da vam nismo pokazali kupatilo. Dakle, tuš kabina. Ovo je u stvari ulaz. Ne znam da li je sad to snimio ili nije, ali mislim da smo vam sada sve pokazali. Ovo je jedno od onih mjesta za koje smo se razmišljali da li da kažem uopšte gde smo. Maja je lepo to rekla, ja ću je zamoliti da to kaže ponovo za kameru, ako ne, evo ja ću vam reći, ovo je Zlatibor. Po našem mišljenju Zlatibor nije ono dole, Zlatibor nije centar Zlatibora gde je jako velika gužva, gde su jako visoke zgrade, građevine, gde uopšte nemate osjećaj da ste na nekoj planini, nego jednostavno kao da ste u centru nekog velegrada. Ovo je restoran, tu doručkujete, tu možete da sedite, da gledate televizor, postoje udobne sofe gde možete onako da se zavalite, možete da čitate knjigu. Ono što mi se jako sviđa kod ovog smeštaja, odnosno kod domaćina ovih ovde, jeste što vi plaćate, dakle, smeštaj sa doručkom. Na usluzi vam stoji bar koji je otvoren tokom cijelog dana, dakle, možete da popijete sok, somersbi, pivo, vodu, konstantno možete da uzmete nešto od voća, tako da je jedna jako, jako dobra stvar, s obzirom da ovde okolo nema prodavnice, dakle, da biste nešto kupili, morate da odete do Zlatibora. Jedna odlična, odlična opcija, dakle, možete da se osvežite,
dođete, možete popijete kafu, domaću, možete popijete dnes, hladni, topli, espresso, dakle sve šta god želite i to vam neće biti dodatno naplaćeno. Također korištenje ovih ležaljki se naravno ne naplaćuje. Ovde postoji 10 ili 11 kućica ovih, sad nemojte me držati za reč, mislim da je ipak 11, nisam siguran, mislim da je 11. Parking za sve goste. Ovde postoji parking za sve goste, dakle evo možete vidjeti ovde automobile, dakle bukvalno odmah ispred, sasvim dovoljno mesta za svakog gosta koji ovde dođe. Ovo je konkretno naša kućica, odavde se najbolje vidi. Znači ovo je naša kućica, najbolje se vidi i jako je blizu ovog restorana. Inače broj ove kućice je 8. Ja vas molim da je ostavite prazno za nas. Ja sam već rekao sljedeći put kad pozovem, voleo bih istu tu kućicu. Gdje ovo mesto će biti mesto na koje ćemo mi dolaziti svaki put kada smo na Zlatiboru jer je to to, jer je pravo mesto.